Sutra će 204. vazduhoplovna brigada koja bazira na aerodromu Batajnica otvoriti kapije i omogućiti slobodan ulaz onima koji vole vazduhoplovstvo, vojnu tehniku, avione, letenje. Gostujući u našem programu, major Milan Žunić pozvao je građane na otvoreni dan. Tokom otvorenog dana, od prošle godine, znači koji smo održavali, prikažemo našu tehniku kojom raspolažemo, letački program i u krajnjem slučaju da dočaramo našim građanima spremnost Vojske Srbije, odnosno ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. Majori Milan Žunić i Nenad Stević objasnili su razliku između otvorenog dana i aeromitinga. Otvoreni dan kao takva manifestacija se organizuje jednom godišnje. Poslednji međunarodni aeromiting na Batajnici je organizovan 2012. godine. Specifičnost otvorenog dana je ono što bi trebalo da iskoriste. Nama su uglavnom najbrojniji gosti su učenici osnovnih i srednjih škola. Tokom godine mi dobijemo jako puno zahteva da određene škole i institucije posete aerodrom. Tokom godine one treba da prođu određene, da kažem, proceduru do dobijanja odobrenja za posetu aerodrom. Međutim, ovaj dan je namenski napravljen za to, znači nema nikakve procedure, slobodan je ulaz svim našim posetiocima i na neki način je napravljeno to da sve škole koje žele da nas posete, da učenici dođu u sklopu profesionalne orijentacije, da dobiju informacije o tome, mogućnosti upisa u vojnu gimnaziju, vojnu akademiju, ovde ćemo imati štand gde će upravo biti kadeti vojne akademije, učenici vojne gimnazije sa svim potrebnim informacijama kako da to realizuju. Stević je apelovao na građane da do aerodroma dođu javnim prevozom. Ukoliko dođe do stvaranja određene gužve, mi ćemo kapije otvoriti već u 9. Ono što bih ja apelovao na sve koji planiraju da dođu je da koriste gradski prevoz. Znači sam dolazak privatnim automobilima biće dosta težak zbog mogućnosti parkiranja. Za ulazak će biti otvorena samo glavna kapija. Znači glavna kapija aerodroma Batajnica. Ono što bih želeo da ponovo kažem, da napomenem da svi punoletni građani ponesu sa sobom neki identifikacioni dokument. Svi će morati da prođe određenu kontrolu, da kažemo, koja je neophodna na svakom aerodromu, tako da iz tog razloga jedino mesto ulaska je glavna kapija. Žunić i Stević na kraju istakli da je bezbednost čitavog događaja u vrhu prioriteta. Niko ne treba da brine za bezbednost na aerodromu Batajnica. Mi smo najsigurnija institucija, to su mnoge organizacije pre nas potvrdile, kao što je Automoto Savez i druge, da ne ponavljam. Za svu decu, za sve građane, bezbednost je zagarantovana. Nadam se da će to biti jedan, da kažem, lep letački program, nastupit će avioni MiG-29, nastupit će avion Supergale G-4, UTVA, helikopteri Gazela, helikopter Mi-8 i imat ćemo u jednom delu, da kažem, promociju leta novog helikoptera Mi-17 koji je stigao pre nekoliko meseci. Podsećamo, otvoreni dan na aerodromu Batajnica će se održati sutra od 10 do 14 časova, a ulaz je slobodan.